Dobro večer, dragi prijatelji. Imam izuzetno zadovoljstvo i čast da razgovaram sa jednom od najboljih odbojkašica na svetu, našom sjajnom Milenom Rašić, koja već dugo vremena sa uspehom nastupa i za Istanbulski Vakifbank. Ćao Rašo. Ćao Milane. Hvala što si se odazvala o našem pozivu. Zaista mi je drago da si tu sa nama, jer smo se, pravo ti kažem, uželeli da te gledamo u dresu reprezentacije. Ti si preskočila prethodnu reprezentativnu sezonu i evropsko prvenstvo i sad odmah je tu, već sam čuo dosta nekih raznih nagađanja, te posvađala se s nekim, te neće više da igra. Ja znam da si bila u Ankari, da si bodrila devojke i u polufinalu i u finalu. Šta je zaista u pitanju, zašto nisi igrala prošle sezone? Glavni razlog je pre svega bio odmor. Ja sam u dogovoru sa selektorom Terzićem odlučila da prošlo leto prosto odmorim, da provedem malo više vremena i sa porodicom i sa prijateljima. Nekako mi je to baš bilo potrebno u tom trenutku. Ali sa druge strane svako trudila sam se da budem što je moguće više sa svojim igračicama, da budem uz njih tokom celog leta. I mogu iskreno da kažem da mi je dosta prijalo i da se zahvalim još jednom selektoru na toj prilici. Dakle, nema razloga za brigu, bit ćeš i dalje s nama, sve je u redu. Tu sam, nije bilo nikakvih svađa, daleko bilo, sve je okej, ne brigu. Moram čisto da i gledaoci i pratioci odahnu, jer uvek na početku moramo da pitamo kako si i kakva je situacija u Istanbulu kod tebe. Ja sam hvala dobro. Zaista se trudim da ne idem nigde iz svog stana, imam sve što mi je potrebno i generalno situacija, da kažem, nije nešto preterano loše u Turskoj, ali ja mislim da je krenulo to da se pogoršava iz dana u dan, tako da su i oni već te mere najavili da će možda čak biti policijskog časa ovde u Turskoj, još uvek nije sigurno, u to čekamo obaveštenje, ali svakako ja se trudim da poštujem sve ono što su nam rekli, da prosto ne izlazim iz stana, ako je to potrebno, da idem pod punom opremom, tema i maske i rukavice, sve to je bukvalno do marketa u komšiluku i to je to od mog izlaska iz stana i trudim se da je to naravno što manje. Ali dakle još uvek kod vas ne postoji zvanično policijski čas, vi možete da izlazite napad? Samo građanima starijima od 65 godina kao i u Srbiji je zabranjen izlaz. Sve ostalo još uvek je slobodno, mada, kako su meni rekli moje igračice Turkinje, očekuje se svaki dan da je to. Neću da te pitam, ajde, kako izdržavaš u izolaciji, svima je to naravno teško, ali evo, interesuje me da li si možda pronašla neke skrivene talente ili otkrila neka nova interesovanja ovako u ovom višku slobodnog vremena? Pa ne znam, nisam baš sigurna za talente, ali svakako trudim se da nađem što je više moguće za animacija, jer prosto dan je dug i onda si nekako posle tih par dana provedenih u stanu i naspavan i kreneš da se budiš ranije, čak i bez alarma, tako da prosto moraš da nađeš uvijek neki način da taj dan prođe što brže. Iskreno, volim da gledam filmove, gledam veliki broj filmova i serija i trenutno slažem slagalicu koja ima 1500 delova i imam osjećaj da nikada neću složiti, ali baš tiče vremena ne brinem, imam dovoljno vremena i za to. Ali reci mi, to su mi baš to mi je baš bilo interesantno kad sam pričao sa ljudima te slagalice i baš onako u čemu je čar tih slagalica, ali su mi rekli u principu ako ih ne lepiš odmah, znači kad ih složiš ne možeš ništa s njima, a kad ih zalepiš onda valjda možeš da ih i uramiš i da ti ostanu kao uspomen. Da, pa prosto ja svoj kažem čisto da eto zaboravim na sve ono što se dešava trenutno oko nas i prosto opušta me, ali opet nažalost posle nakon što je složim ja ću to morati sve da rasturim, da vratim u kutiju, eventualno da kupim neku slagalicu koja mi se baš sviđa i koja bi mi posle gledala super i kao slika, onda bih naravno krenula da lepim od samog početka. Reci mi, treniraš li u kući? Sad dosta je to popularno kod sportista da evo to i mi podstičemo sve i da nam šalju klipove kako treniraju u kućnim uslovima, jer u principu ajde nikad se ne zna ni šta će da se desi sa nastavkom takmičenja, ali opet i generalno vama kao sportistima je to bitno, ili imaš neki sistem treninga? Dobijemo program kondicionog treninga kluba, to je u principu neki dnevno i uglavnom je to neka snaga, jer
loptu nažalost ne možemo da radimo, tako da tih sat vremena dnevno malo skačem komšijima po glavi, ali... Ali može i lopta, što da ne? Evo, Slavi su nam dosta i nekih vežbi sa loptom, WC papirom i tako dalje. Dobro, sa WC papirom već ne bih ni pokušavala, ali... Ako ti treba lopta... Hvala ti. Ali to su uglavnom svi treninzi snage i neko trčanje u mestu ili slično, tako da zaista zna da bude naporno i svako moramo pošaljemo i koliko smo tačno vremenski trenirali i koji je bio napor da se sve to oceni, tako da eto svaki dan osim nedelja nam je kao slobodan dan za sada i to je to, tako da sad do sat i po dnevno treniram u stanu i ostatak je dan za mene. Dobro, znači obaveze, klubske obaveze, što se kaže, nisu još uvek prestale. Da, se trude da nam pomognu što je više moguće i samim tim programima koje šalju zaista dosta znači. U vezi sa ovom pričom ima jedno interesantno pitanje od Milice sa Instagrama koja te pitala šta će biti prva stvar koju ćeš da uradiš kad prođe sve ovo i kada se stvari vrate u normalu. Ja da čekam da će kući da zagrlim svoju porodicu, a posle toga i svoje prijatelje, zaista u ovim situacijama mnogo mi nedostaju i iskreno najviše bih voljela da sam tamo sa njima trenutno, ali opet to je neka više sila u pitanju, tako da eto recimo da bi to bila prva stvar koju bih uradila. A reci mi, da li ćeš možda da gledaš drugačije na život posle ovoga? Da li će se možda neki tvoj pogled na svet promeniti? Pa mislim da ćemo svi početi da gledamo nekako na drugi način, da ćemo više cijeniti prirodu i sve to što nas okružuje i da ćemo pre svega i čuvati prirodu, da neće biti toliko zagađenih mesta kao što je to bilo do sada, da ćemo zaista krenuti da vodimo računa o svemu, mnogo više nego što je to bilo do sada. Sad, kako rekoh, pre nego što te budem pitao pitanja koje smo dobili na društvenim mrežama, nekoliko stvari posebno mene zanima kada si ti u pitanju. Dakle, pre svega, to ajde svi znaju, ti igraš na poziciji blokera i može se slobodno reći da ti, evo, u današnjoj odbojci verovatno nema ravne u tom smislu i ti si najbolji bloker na svetu, što se uostalom potvrdilo i na svetskom prvenstvu i na olimpijskim igrama kada si dobila ta priznanja, tako. I gledao sam baš na internetu tebe u raznim anketama i tako na nekim listama uvrštavaju i među 10 sigurno blokera svih vremena, možda čak i 5, ja bih rekao. Sad, ono što tebe u stvari čini još posebnijom, to je da si ti i odličan napadač, da tebe krasi zaista jedna moćna igra u napadu i ti si još 2011. godine na finalnom turniru Svetskog Grand Prix dobila nagradu za najboljeg smečara, što je u principu onako vrlo čudno, jer ta nagrada uglavnom ide primačima, korektorima. Ja ne znam da li je neki bloker baš dobio, da kažem, ajde u skorije vreme, takvu neku nagradu. Mene zanima u principu da li si ti od uvek bila bloker i da li si se oprobala na drugim pozicijama, da li bi volela da se oprobaš na drugim pozicijama i uopšte kako si uspela da budeš toliko dobra u više elemenata igre? Pre svega hvala ti na komplimentima. Te 2011. godine sam čak i ja bila iznenađena kada smo proglasili za najboljeg napadača turnira, jer baš kao što si rekao, retko kad se dešava da neki srednji bloker zapravo i dobije to priznanje. Međutim, u tom trenutku gledao se taj procenat u napadu, a opšte je poznato da naša reprezentacija tekako voli da igra sa srednjim blokerima, pogotovo Maja Ognjenović, ona je poznata po tome. Tako da, eto, imala sam tu sreću da igram i sa stvarno sjajnim tehničarima u našoj ekipi koji su, eto, gurali te lopte konstantno nama srednjacima i da smo, eto, u tom trenutku bile u sjajnoj formi, da smo sve to stvarno i prolazile, tako da, eto, recimo da se to sve nekako poklopilo i da je to priznanje na kraju završilo u mojim rukama. Ali nećeš verovati, odbojku sam počela da treniram na mestu tehničara, što zaista sebe nikada ne bih mogla da zamislim na toj poziciji i zapravo sam isprobala svim ostalim pozicijama, čak sam i libera igrala jednu utakmicu, doduše to je bilo već u kadetskoj ekipi u odbojkaškog klubu Šumadije da sam im počela, tako da to je stvarno jako smiješno izgledalo jer zamislite srednjeg blokera u
odbrani, da je cijela utakmica na jednoj poziciji u odbrani, to zaista prekazano izgleda smiješno, ali pozicija koju bih voljela da igram, da probam, jeste možda ta pozicija primača, ali čisto sumnjam da bi se ja tu nešto najbolje snašla, jer prvenstveno treba mi prijem, na kom baš nisam nešto pretarano radila, tako da držala bih se ja srednjeg blokera. A, na primer, možda u smeču, recimo svi znamo primer Muserskog, koji je isto u muškoj konkurenciji, pa praktično možda i najbolji bloker na svetu, koji igra jednako dobro i kao korektor i koji je zapravo u Rusiji doneo i titulu olimpijskog šampiona igrajući korektora protiv Brazila. Pa da, igrala sam u reprezentaciji u mlađoj kategoriji, to je bila juniorska reprezentacija, čini mi se sa Zoranom Kovačićem na mestu selektora, gde sam igrala čak i korektora na jednom prvenstvu i da smo na kraju završili kao četvrte, što je u principu nije bio apsolutno loš rezultat u tom trenutku. Eto, recimo, to cijelo prvenstvo igrala kao korektor i iskreno ti kažem, nije ošto bilo loše, jer ne treba nešto preterano puno da radiš u terenu, tako da mi je stvarno... Neko se manje umoriš nego kao srednjak. Znam da je što se kaže odbojkaška ta struka, treneri, u principu su svi pričali da si ti jedna od retkih igračica koju nijedan trener ne bi odbio, odnosno koju bi zaista svaki trener na svetu poželeo u svojoj ekipi. Pretpostavljam baš zbog tog nekog tvoje, što se kaže, versatilnosti, da si ti neki praktično kao all-round igrač koji si vrlo zahvalna. Pa pre svega to moram ovim svim trenerima kako sam radila, jer sam zaista radila apsolutno na svim elementima, osim opet da kažem u tom prijemu, ali naravno mislim da ni u odbrani nisam toliko loša s obzirom da igram srednjeg blokera, to mi je dosta trenera reklo, tako da eto, pre svega njima bih se zahvalila jer su zaista radili sa mnom na svim elementima i eto, to je nekako i uspelo i sada je sve to okej. Da li posmatraš svoju konkurenciju sa druge strane mreže, dakle druge igračice koje igraju na tvojoj poziciji, da li vi kupite, da kažem, neke fazone jedni od drugih, da li se na taj način unapređujete ili ti jednostavno gledaš sebe da si ti izgrađen igrač takav kakav si i samo posmatraš otprilike neki svoj stil? Ja iskreno da uvek gledam blokera koji su preko puta mene ili generalno kad gledam neke utakmice, srednji blokeri su uvek onako u centru pažnje. Da li je to iz razloga da vidim da pokupim nešto što ja ne znam da bih možda mogla da probam to nešto, neki element u igri ili nešto drugo da promenim, da ne znam, nadogradim ili slično. Tako da zaista, čak neka mi se dešava i da gledam neku utakmicu i prosto ne vidim nijedan drugi igrač, nego samo pratim srednjaka kako se kreće u bloku, kako se izlači za napad, kako radi apsolutno svaki element u igri ispratim, tako da ja sam jedna od tih koja zaista prati sve to. Da li je to nešto možda i što bi savjetovala, na primjer, deci koja se bave odbojkom ili uopšte generalno igračima koji bi želeli da dođu na tvoj nivo? Svakako da, jer ako imate već priliku da gledate nekoga ko vam se čini kao neki dosta dobar igrač na vašoj poziciji, da bi trebali da ispratite i da probate naučiti dosta toga od nje ili njega, jer sam ja imala i priliku da igram sa nekim srednjim blokerima koji su dosta stariji od mene i da učim od njih. Pogotovo ta moja prva godina van Srbije, gde sam igrala sa jednom Viktorijom Reom koja je zvezda u Francuskoj i zaista sam mnogo toga naučila od nje samo gledajući je na treningu. Sad, pomenuo sam već odbojkaške stručnjake i koliko te svi cene i koliko lepo pričaju o tebi. Sad, ovo pitanje mi je bilo od uvek ovako interesantno i drago mi što sad imam priliku da te to pitam i želeo bi ovako, ali da mi bez skromnosti neke, što se kaže, odgovoriš iskreno, a to je, mnogi treneri su generalno smatrali da bi ti zbog tih svojih sposobnosti, kvaliteta i generalno te neke dominacije koju iskazuješ na svojoj poziciji, da bi moglo da igraš i u muškoj konkurenciji. Šta misliš ti o tome? Da, to pitanje su mi zapravo i postavljali već neki treneri ili su čak samo iznosili kao činjenicu i to je meni na neki način bilo smešno i simpatično, krajnje simpatično, jer možda iz razloga zato što sam u tom periodu išla bukvalno kao muški srednji bloker. Imala sam samo taj napad ispred izača, a ne onaj tipičan napad s jedne noge što rade ženski srednjaci, tako da to je bio pre svega glavni razlog što su to govorili i
i naravno na ženskoj mreži je dosta drugačije iskočiti u blok i sve nego što je to na muškoj mreži. Tako Ali da... vidiš, bilo mi je interesantno, pitali su te i na Instagramu, Milica na Instagramu te pitala, kaže, kad bi mogla da igraš protiv odbojkaša, kojeg odbojkaša bi ovako posebno voljela da izblokiraš? Pa voljela bih to da stvarno mogu, ali ajde recimo neka to bude Leon, pošto je trenutno najbolji odbojkaš na svetu, tako da neka bude on, ali samo da mi ne polomi ove prste što imam. Dobro, muškarci su dosta jaki u tom smislu, tako da to bi možda bio jedini problem, da. Evo, znamo svi da je praktično u Istanbulu prava kolonija naših sportista, tu ste, pored tebe, tu je i Maja, i Brankica, i Tijana, tu je Terza, ali tu je dosta i košarkaša, i igralo, i igra. Pretpostavljam da se družite međusobno, s kim ovako najviše provodiš slobodnog vremena, pre svega? Pa da, i na to sam ja ovde već 6 godina, tako da u principu ja i dočekujem i ispraćam neke naše sportiste. Uvek se meni prvo obrate da šta god da im treba i ako hoće da uđe u neku tur društvo ili slično. Tako da tu je Brankica, tu je Maja, Tijana, kao što si već rekao. Tu je i Nikola Kalinić koji je već 5 godina tu, mislim da je godinu manje od mene, tako da sam i sa njim zaista, družimo se dosta često. U neko vreme tu je bio i Bogdan Bogdanović, bio je i Gudurić, oni su sad svi otišli dalje. Tu je i naš Vasa Micić, ali zaista nisam imala priliku i sa njim da se upoznam, tako da nadam se da ćemo u nekom narednom periodu dobiti tu priliku. Imalo je dosta i vaterpolista naših, nažalost oni više ovde nisu ovde, oni su već otišli po drugim zemljama, tako da u jednom trenutku se bilo čak 15 ili 20 Srba. Zaista uvek ima sa kim da se popije kafe. To mi je interesantno da što si rekla, znači ti si im ovde otprilike referentna osoba. Znači ko dođe, da znaju u budućnosti ko dođe. Javite se, ona će sve da vam obezbedi. Spomenula si sad dosta košarkaša i tako, ja sam shvatio da ti ovako prilično voliš basket, tako jesi igrala košarku? Igrala sam ali generalno volim da gledam košarku i išla sam da gledam dosta ovih evroligaških utakmica kada je Fenerbahče igrao. Imala sam karte od Nikole, tako da zaista nekako je super osjećaj, pogotovo u njihovoj areni koja je uvek puna, njihovi navijači pravi jednu izvanrednu atmosferu, tako da stvarno svaki put su oduševili. Sad što ti spomenula to o navijačima, već smo rekli da si ti bila i u Ankari sada na poslednjem evropskom prvenstvu i bodrila svoje koleginice i ovog puta naravno sa tribina. Sad, ono što je tu meni bilo, i mi smo se tamo i videli, sad ono što je meni bilo interesantno tamo je zapravo ta atmosfera u finalu. Ja sam i bio, ne znam, i u Poljskoj i u Brazilu na tim utakmicama gde stvarno je ludilo i to se zna da je ta publika. Turska publika, ali ovo što ne znam, što sam doživeo na finalu, to je zaista bilo nešto po meni neprevaziđeno. Možda ta publika nije bila nekako najorganizovanija ili odbojkaški možda najobrazovanija, ali oni su toliko vrištali, tolika energija bila da je to bilo prosto neverovatno. Sad mene interesuje kako je tebi bilo gledati to sa tribina, kako si doživela to finale? Iskreno ti kažem, očekujem neka jaja u glavu, pošto sam tačno sedela na tom delu tribina, da nikada nisam doživala ovde, ali šalim se čisto jer sam ja sedela u tom delu tribina gde sam bukvalno jedina bila koja navijala za Srbiju u tom trenutku. Jeste prepoznali? I kada neko od naših napravi pa da, pošto sam dobila bezbroj poruka na društvenim mrežama nakon objave da pekar ostaje kod kuće. Prosto kad neko naših napravi poen, ja skočim i okrenem se, svi me gledaju popreko, jer kao šta ti radiš ovde, ti treba da si na drugom delu sale sa srpskim navijačima i to, ali hvala Bogu nikome nije dirao, prošla sam živa, zdrava, sve okej. Ali kakav je osjećaj gledati ih? To sad meni deluje kao, recimo, da si ti u jednoj takvoj emisiji, jednoj takvom finalu i utakmici gledala praktično sebe dole kako igraš na terenu, jer vi ste toliko bliske, otprilike
da pretpostavljam da ono si se potpuno uživala kao da si na terenu. Iskreno da budem, mnogo mi je lakše nego gledati sve to. I to sam shvatila tek sad, baš na toj finalnoj utakmici, gde prosto sediš i znaš da opet ne možeš ništa da uradiš sa tribina, a da bi možda nešto mogao da uradiš da si na terenu, bar da pokušaš. Tako da verujem da mi je mnogo lakše da odigram i 5 i 10 setova u tom finalu, nego da i 3 seta sedim u publici. Da, pa to sam pretpostavio, da. Da, i tada bilo je zaista lepo, vidjet ćemo tu i sliku kad je posle Terza donao i trofej našim navijačima i vi ste se slikale sve sa njima, to je ovako bio jedan baš lep moment. Da, i dobila sam tu slika koju treba uramiti. Jeste, baš je ovako ispala efekt. Reci mi, ajde sad ovo je moj lični utisak, šta ćeš kada završiš igračku karijeru? Meni nekako, mislim ne znam zašto, ali ja tebe nekako onako baš savršeno vidim kako se šetaš pored out linije kao trener, na primjer. Jao. Pa ne znam, mislim, što je najgore, zaista dosta ljudi mi je reklo da bi mogla da budem trener, ali s obzirom da ja stvarno nisam toliko strpljiva oko nekih stvari, ja sam onako baš mogu da eksplodiram jako brzo, ne znam koliko bi bila dobra kao trener, ali svakako razmišljam o tome da ću ostati u sportu. Na ovaj ili onaj način, naravno kada dođe vreme za to, razmisliti, ali svakako ću ostati. Pa ne, ali gledaj, ti zaista imaš retku sreću da tebe treniraju praktično možda i 2 najbolja trenera na svetu, ili tako Terzu imaš u reprezentaciji, Guidetija imaš u Vakif banku. Sad sigurno ta neka iskustva, mislim to u principu nema dalje, ta iskustva bi ti sigurno mogla da preneseš i drugima i sigurno si mnogo naučila u tom smislu od njih. Kao što si rekao, imam tu priliku da radim i sa Terzićem i sa Giovannijem u istom trenutku, tako da čak im se i mišljenja što tiče nekih stvari zaista poklapaju, tako da mogu da kažem da sam baš dosta stvari naučila od njih dvojice i naravno imala sam priliku da radim i sa drugim trenerima koji su me uvek naučili nečem novom, ali recimo da su njih dvojice onako na prva 2 mesta. To me sad zanima, vidiš, to je interesantno, koliko ti je teško da se prebaciš sad, da kažemo, možda iz jedne uloge u drugu, na primjer, jer ti u reprezentaciji sigurno Terza ima neku svoju poseban način, ne znam, pripreme, zahteve i tako dalje, onda sutradan odeš u klub gde Guidetti verovatno opet ima neke svoje zamisli, koliko je teško prebaciti se? Pa mislim da sam ja navikla na sve to, tako teško. Mislim, sreća je ta što prvo imamo dosta treninga pre nego što počne bilo koja utakmica, tako da kroz te treninga i sve to onda se vraćaš u taj ritam koji ima ili Terzić ili Giovanni u tom trenutku, tako da ranije mi to dosta teško padalo, jer ima opet neke stvari koje su totalno drugačije i onda ti je teško da se prebaciš u glavi, sad ne trebaš da radiš to nego to, jer se ovde radi to, ali sad je već po 100 godina dosta lakše sve. Evo vidiš, interesantno mi je pitanje koje smo dobili, samo da vidim, to je od Petra sa Instagrama, pita, kaže, koliko se razlikuje komunikacija sa Majom Ognjenović u Vakifu i u reprezentaciji? Da li postoji uopšte neka razlika? Ne postoji. I dalje pričamo na srpskom, tako da u nekoj situaciji čak i ne osetim da smo na 2 različita mesta, jer prosto radimo zajedno već 11 godina, tako da apsolutno ne postoji nešto što bi se osetilo. Možda u smislu neke taktike ili nekih odigravanja? Iskreno, po meni je apsolutno sve isto kao u reprezentaciji. Da, nama su. Ti si generalno imala, da kažemo, prilično težak put od malih nogu pa do praktično ove situacije gde si najbolja na svetu na svojoj poziciji. Sad, kad sam pričao sa Stefanom, ona je baš lepo rekla jednu stvar. Ona je rekla da u principu da je pobeda nekako možda još slađa i vrednija kada se rodi iz neke muke.
Kako si ti uspela da prevaziđeš sve te poteškoće i izrasteš praktično u ovo što si danas? Pa složila bih se što je Stefana rekla. Prosto u trenutku kada sam ja krenula da treniram odbojku, to je nešto što me, da kažem, ti treninzi odbojke je nešto što me odvlačilo od realnosti. I prosto jedva sam čekala da idem na treninge, ja ću se igrati tamo sa drugaricama, igrat ćemo se odbojke, trener će nam pričati neke lepe priče, učit ćemo nešto novo. I onda svaki put posle treninga dođem kući srećna. I onda kako je vreme odmicalo i sve to, onda je sve krenulo da nekako dolazi na svoje, da ja pre svega rastem i da učim dosta od njih i ne samo odbojci, nego generalno i o životu. Tako da sve ono što sam naučila u životu sam naučila od svih ljudi koji su bili tu u mom okruženju i pre svega od moje mame koja me stvarno od samog početka podržavala. I onda kako sam prešao drugi klub, jer sam tu već osetila da su oni mene zapravo zvali zato što misle da ja vredim, toliko da mogu da im pomognem kao igrač. Taj trenutak bio, ja već shvatila da mogu da napravim nešto od te odluke, da ću se ja potruditi još više i da ću na svakom treningu davati 150% na to i da prosto možda mogu da sebi napravim neki bolji život od tog trenutka koji smo imali u tom trenutku, tako da odluka me zaista naučila mnogo lepih stvari i pred svega pomogla mi je da izrastem u nešto, da što bi moji prijatelji rekli da izrastu u čoveka, jer prosto mislim da je najveći kompliment koji mogu dobijem jeste taj kao nisi se promenila, jer nema razloga zašto bi se čovek menjao ako je postao, ako je ne znam otišao negde preko i postao to i to, zaista nema razloga. Da, to mi znamo, ali zato ja i volim ovako i da ljudi vide vas stvarno koliko ste, što se kaže, koliko ste normalne u tom smislu, jer što i ti kažeš, postoji dosta primjera gde opet ljudi polude od te neke popularnosti i slave, ali vi ste zaista generalno svi i odbojkaši i odbojkašice naši primerni u svakom smislu. I što si rekla, u principu ti sada možeš opet i da služiš kao primer i da edukuješ mlade koji se sada zapravo ugledaju na tebe. Treba nikada da odustaneš za nešto o čemu sanjaš, što želiš da postaneš kasnije naravno i da pre svega kroz taj svoj rad i sve to što proživiš kroz godine da vratiš svojima za sve ono što su uložili u tebe. Evo sad baš kad si to spomenula, Maja na Instagramu te pitala, kaže da li ti se desilo nekada da imaš privatne probleme i da ne možeš da se skoncentrišeš na igru i na koji način si to kontrolisao? Milion puta. Mislim da je to sasvim normalna stvar, da se dešava nešto u privatnom životu, da prosto ne možeš da se fokusiraš dovoljno na trening i da to svi oko tebe primete. Bolje da primete ili da ne primete? Pa mislim da prosto ne možeš da kontrolišeš svoje emocije, da prosto vide kroz tvoj izraz lica da nešto nije u redu van terena i da li si nervozan, da li si ljud, da li si tužan, to se svakako primeti jer si predugo sa tim ljudima, svaki dan se viđate tako da uvek se zna kada nekom nešto nedostaje ili kada ima neki problem, tako da rešenje koje imam za to je prosto da odem na trening i skačemo i udaramo po lopti pa nam nekako bude lakše. Kada ti odariš dobro taj trening, prosto pokušavaš da kad si već došao na trening da ga odariš najbolje moguće i kada ti odariš trening dobro, ti se već po samog treninga osjećaš dosta bolje. Na utakmici? Udahneš a na utakmici je već druga priča. Za utakmicu se zaista trudim da sve svoje privatne probleme i sve ostavim van terena i jer prvenstveno zbog ekipe, jer ne želim da ekipa ima da izgubi ili da odigra loše samo zbog toga što sam ja došla nervozna, ali imam neke privatne probleme, tako da zaista se trudim da sve to ostavim van sale i da na teren uđem 100%. Evo s tim u vezi, Katarina te pita, kaže, koji ti je bio najteži trenutak u karijeri? Najteži trenutak u karijeri, recimo da je poslednje svetsko klubsko prvenstvo u Kini, decembar 2019. godine, kada
sam imala dosta poteškoća da se vratim u igru. Jednostavno nisam bila u dovoljno dobroj formi za to takmičenje i zaista sam se osjećala loše zbog svega. I znala da je kraja, ta loša forma kao da će tu biti do veka. Ali hvala Bogu, zaista hvala Bogu što smo osvojili neku od medalja na tom prvenstvu i da je sve na kraju prošlo kako treba, ali recimo da mi je to bilo onako, da mi je to baš teško palo, ali hvala Bogu to je sve sad samo prošlost, tako da ali verujem da je bilo još nekih tako kritičnih situacija da sad... A reci mi, evo Mirjana na Facebooku je postavila pitanje koja nova igračica u reprezentaciji te podsjeća na tebe kada si počinjala? Ima li neka od mlađih ovih za koju bi rekla da liči na tebe? Pa ja sam nekako bila mnogo stidljiva i kad sam tek došla u reprezentaciju plašila sam se svega, pogotovo Terzića. Tako da... Je li to opravdani strah bio ili... Pa nije, nego prosto nisam ga poznavala dovoljno dobro i znate da je on sam po sebi mrgud 24 sata dnevno, tako da prosto kada ga pogledaš uplašiš se i misliš da je ljut na tebe i slično, ali vremenom kad ga upoznaš shvatiš da to zapravo nije to. Ali ne znam, novih igračica ne bih rekla da je neka nešto preterano, da kažem, stidljiva, kao što sam ja bila u tom trenutku. Sve su baš fine devojčice, tako da... A možda u smislu kao igre, recimo potencijala i tako? Pa to već morate pitati trenere. Ja to ne znam. Ja ne znam kako sam bila kad sam došla što tiče svega toga. To verujem da bi Terzić dovoljno dobro odgovorio. Onda ćemo to jednom prilikom da pitamo njega. Sad, pošto ti imaš ovako dosta ovih fan stranica na Instagramu pre svega i sad došlo nam je jedno pitanje na engleskom, ali evo ja ću ga prevesti, koje ovako deluje mi prilično zanimljivo. Kaže, šta je komplikovanije za jednog blokera kada naspram sebe ima nadmoćnog smečera ili veštog tehničara? Veštog tehničara. Mislim da je mnogo teže čitati dobrog tehničara i vidjeti šta će da odigra nego da se neko izblokira. Jer, na primer, eto, daću primer kada igrate protiv Maje, jako je teško prosto znati gde će ona tu loptu da pošalje, jer nekad se dešava da srednjak ode levo, ona digne desno, jer uopšte ne izgleda u tom trenutku da će ta lopta zapravo otići desno. I to je jako teško jer treba da se stavi bukvalno 100% fokusa na dizača i na loptu, da sve gleda u isto vreme i verujem da je to mnogo, mnogo teže nego izblokirati nekog wow napadača. To je zaista i koristan i savet. Danica pita da li broj 16 ima neki poseban simbol? Pa 16 zapravo sam došla u reprezentaciju, 16 je bio jedini slobodan broj u tom trenutku. Ja sam do tada nosila broj 6, međutim broj 6 je bio zauzet, tako da sam ja uzela 16 jer me kao podsjeća na 6. I eto, tada do dana današnjeg nosim broj 16 jer nekako sam baš zavoljela taj broj, vezala sam se dosta i tako da i drago mi je da nakon toliko godina i dalje taj broj 6 ostao u opciji. Praktično sad ono što se kaže, tvoj zaštitni znak, to te svi prepoznaju. Da? A evo Danica isto te pita, kaže, da li nekad plačeš kada izgubiš utakmicu? Jako često. Jako sam emotivna, iako to ponekad ne izgleda tako, pošto generalno ljudi govore da sam jako veliki mrgud na terenu. Jako sam emotivna, a dešava se da čak i posle lošeg treninga, ako baš loše odradim trening, da budem raspoložena zašto sam tako loše odradila trening, da ih zaplačem. Naravno, zavisi sve od perioda u kom se trenutno nalazim, ali posle utakmica mi se često dešavalo. Čak i ako odigram dobro, a izgubimo, dešavalo mi se da zaplačem, pogotovo naravno da ne pričamo nekoj od borbi za medalju i slično. Ajde recimo, pošto je nama najzanimljivija reprezentacija, ko ti ovako prvi priskoči da te uteši? Pa postoji baš jedna na internetu gde ja ne znam koje je to tačno takmičenje bilo, a baš smo bile onako mlade, gde je slika gde je Tića Malešević me grli
i gde sam ja sva u suzama i stvarno nemam ideju koja je to tačna utakmica bila. Recimo, eto, Tića Malešević dok je bila tu s nama u reprezentaciji, ona je uvek bila prva koja će prići. Nebitno ko plače da priđe, da ga zagrbi i da prosto kaže bit će sve u redu. Gledaj sad ovo je i meni ovako jedna nova informacija, a evo da te pitamo, pošto ćeš nam ti, ja mislim, lepo umeti da odgovoriš. Nina sa Instagrama kaže da istraživanja pokazuju da su sportisti jedni od najsrećnijih ljudi. Da li je to istina? Pa mislim da prosto delujemo tako, da smo uvek raspoloženi za priču, za druženje. Ja mislim da je to sastavni deo našeg posla. Mislim, posla, zato što poznajemo dosta ljudi, družimo se, non stop smo okruženi ljudima, uvek su tu neke nove priče, uvek je tu neki razlog za smeh, tako da verujem da je to isto i veliki deo svega toga, da su zapravo sportisti najsrećniji. Mislim, iskreno nisam znala za to istraživanje, ali drago mi je da su mi to tako. Inače, evo Mina koja je postavila baš ovo pitanje, trenira u ženskom odbojkaškom klubu Radan iz Lebana i ona je u jednom pitanju te na neki način možda i zamolila, rekla je da li bi joj dala dres ako znaš da će dres biti iskorišćen u humanitarne svrhe. Sad, mi smo i najavili da će najinteresantnije pitanje dobiti, to je onaj ko postavi najinteresantnije pitanje dobiti tvoj dres. Ja mislim ako se slažeš, eto da bi mogli Mini iz Lebana da damo nagradu u vidu tvog dresa. Će postati najzanimljivije pitanje sa ovog intervjua, a dres dodatno ću ja poslati na njenu adresu, samo neka mi javi tačne sve podatke da bi to moglo da stigne. Evo, baš ti hvala i u našoj i u njenoj. To je nešto najmanje što možemo da uradimo. Sad, u vezi sa ovim što smo, sa ovim njenim prethodnim pitanjem, Lara je, mislim da na Instagramu postavila pitanje, kaže, da li ti je odbojka pomogla u nekoj životnoj situaciji i čemu te je generalno sport naučio? Pa mislim da nam je, jer nas je da kada padnemo moramo da se podignemo opet i da opet pokušamo još jače, još bolje. Nebitno koliko puta padneš, uvek moraš da nađeš snage za novi pokušaj. I mislim da to nije samo u sportu, nego generalno u svakoj situaciji u životu, da ako ti jednom nije pošlo za rukom, ne mora da znači da treba da odustaneš od same zamisli, da moraš da pokušaš još jednom, još 2 puta, još 3 puta, nebitno koliko je puta potrebno da bi uspeo u tom svom cilju. Reci mi, evo, pošto i zaista ponavljam da stiglo je zaista mnogo pitanja za tebe i evo, interesuje me koliko si ti. Mislim, vidim da si aktivna na društvenim mrežama, ali koliko uspevaš da budeš u kontaktu sa svojim, eto da kažem, fanovima ili ljubiteljima odbojke i koliko stigneš da im odgovaraš, pretpostavljam da dobijaš dosta poruka? Dosta poruka, ali zaista je ponekad teško prosto odgovoriti svima. Trudim se da budem što aktivnija na društvenim mrežama, pogotovo na tom Instagramu, ali opet nekad se i ne nađe, da kažem, dovoljno vremena da bi se svima odgovorilo na korektan način, pogotovo ako su u pitanju neki, ne znam, da se osvoje neka medalja, neka titula ili slično, da dobiješ stvarno milion poruka i od ljudi koje znaš i ljudi koje ne znaš, tako da je ponekad stvarno teško svim odgovoriti, ali zaista se trudim da koliko je to moguće da se bar zahvatim. Sad, baš kad sam gledao društvene mreže, I zapala mi je za oko jedna stvar, ovako, kad sam gledao vaše profile, recimo na Instagramu, reprezentativki Srbije, a to je da praktično ogromna većina, pa gotovo sve, da kažemo, ili imate na avatarima, znači profilnim slikama, zastavu srpsku, ili ste u dresu reprezentacije Srbije, ili na vašim profilima su dominantne slike gde se radujete uspesima sa reprezentacijom i tako dalje. To nekako nisam baš primetio u tolikoj meri kod drugih i to mi nekako ta vezanost vaša za nacionalni dres mi deluje baš onako fascinantno.
Pa da, to je pre svega čast, zadovoljstvo da predstavljamo našu državu i da nosimo te boje. Tako da ne verujem da bi iko ostao toliko dugo u reprezentaciji da bi imao taj igrački staž, da kažem, od 10, 12, 15 godina, da mu zaista to ne znači. Jer ti od prvog trenutka kada si pozvan na reprezentaciju, ti prosto osjećaš se kao da si deo nečeg zaista velikog i to se kroz godine i pokazalo kad su krenuli i uspesi da se nižu i sve, tako da i samo to druženje i sve to je zaista nešto posebno i nešto se ne može rečima opisati. Evo baš sad kad smo se dotakli te teme, sad ja ne znam koliko da kažem ljudi generalno koji ajde i prate odbojku ili možda ne prate toliko, koliko oni su svesni činjenice da se odbojka verovatno, ajde odbojka i možda još neki sportovi, ali ajde mi sad pričamo o odbojci, razlikuje generalno od ovih možda najpopularnijih sportova, fudbala i košarke u smislu da tebe generalno kao odbojkašicu reprezentacija nekako kandiduje za klub. Dok na primjer više mi se čini u fudbalu i košarci da se ti onako pokažeš u klubu pa te onda oni zovu reprezentacija. A koliko ja vidim nekako svi odbojkaši generalno prvo se proslave na neki način reprezentacije, a onda tek odu i zaigraju u najboljim klubima. Generalno svi prošli u reprezentaciji, odbojkaškoj reprezentaciji su viđeni u srpskim klubovima. Da su oni u tom trenutku prepoznali neki talenat, da su videli da nešto može se napravi od tog i tog igrača i onda naravno dobije poziv reprezentaciju gde se radi tokom celog leta, tih par meseci se radi naporno i onda se i od tog igrača stvara neka budućnost Srbije, tako da iskreno, vidiš, nisam zapazila to, ali sad kada si mi rekao stvarno to onako bude prava istina. Tako da nama je zapravo svi ti bolji klubovi za koje smo potpisivale ili ćemo potpisivati su nas zapravo vidjeli u reprezentaciji na svim tim većim takmičenjima. Evo sad kad već pričamo o reprezentaciji Srbije, da te pitam, svi, ajde nećete pitati ono klasično, ali u principu zna se već da svi vi ističete vaše zajedništvo kao jednu od glavnih vrlina, da ste vi zaista jedna onako i složna i koherentna grupa i da ste svi neizmerno i volite i podržavate, ali mislim da generalno ljudi u Srbiji dovoljno ne znaju i možda i ne cene koliko ste vi i pojedinačno dobri igrači. To je zaista, jer ti kad vidiš, ti imaš u reprezentaciji, ti si praktično najbolji bloker na svetu, Maja je sigurno najbolji dizač, Tijana je najbolja odbojkašica i korektor, Brankica je sigurno među najboljim primačima, znači vi ste u principu pa praktično jedan dream team. Ja to često ajde i karikiram pa kažem to je kao da u fudbalskoj reprezentaciji imate ne znam i Mesija i Ronalda i Neymara u jednoj istoj ekipi. Zašto vi, sad mene interesuje, zašto nikad ne potencirate te vaše individualne kvalitete, već uvek ste nekako, mi smo kao ekipa, mi smo tim, mi smo složni, jeste da, ali zaista ste i svi apsolutno vrhunski igrači kakve mi sigurno ne posjedujemo ni u jednom drugom sportu kad se pogleda. Mislim, vi ste otprilike 3-4 Novaka Đokovića sigurno u odbojci. Mislim da prosto nismo da sad ja sam najbolja ovome, ja sam najbolja u onome, mi imamo 3 najbolje na svetu ili koliko god već, jer odbojka je timski sport. I dovoljan ti je samo jedan igrač u ekipi koji će govoriti ja, da sve to raspadne. Kod nas takav igrač ne postoji. Ne znam sad koliko su ljudi upućeni u sve to, ali mislim da sami rezultati naši, svi uspesi koje smo postizali posljednjih par godina zaista govore dosta o tome. Da apsolutno ne treba ništa se dodaje na tu priču, nego prosto da se vidi, da se pogleda neka od naših utakmica i da prosto videće da nam je atmosfera sjajna, da je to zajedništvo zaista jako i da generalno bez toga ne bi postigli sve ovo što smo postigli do sada. Jeste, upravo zbog te činjenice, evo ja koristim priliku to da kažem, zato što jer generalno opet i to uvek nekako ponavljamo, odbojka nije baš na mestu na kome zaslužuje da bude, u principu jer stvarno prema svim vašim uspesima i zaslugama, a odbojka bi sigurno, ako bi se tako gledalo, bila sport broj 1, ali
Ali generalno onda i ta neka edukacija ljudi u smislu da stvarno mi imamo vrhunske sportiste i vrhunske odbojkašice i odbojkaše, mislim da ljudi opet nedovoljno su svesni te činjenice prosto. Možda bi odbojka u Srbiji bila još popularnija kada bi oni to znali. Pa da, verovatno. Zasigurno je da u našoj ekipi sigurno ima više, da kažem, tih igrača koji su zaista jedni od najboljih na svetu i ne verujem da bilo koja druga reprezentacija u celom svetu ima tako nešto kao što mi imamo i mi to znamo da iskoristimo na pravi način. Da, što si rekao, da imamo dream team, ali da taj dream team bude stvarno tim. Kao sportisti obišli ste celu planetu, zanima me gde ti se ovako najviše sviđa, koje ti je mesto najdopadljivije na kojem si tamo? Mi se svideo Tokio, to mi je zaista jedan prelep grad i toliko su kulturni, to je generalno njihova kultura, da im je sve jako čisto, da apsolutno ne možeš jedan papirić na ulici da vidiš, da su im zgrade sve od po 60-70 spratova, da je to stvarno jedan prelep grad i zaista bih poželjala svakom ko bude bio mogućnosti da ode i da obiđe Tokio. Mi smo bile tamo već par puta i zaista svaki put kad odem ja se iznova oduševim. Jeste, da, vi ste u Tokiju pa praktično domaći tamo. I znam da vas mnogo vole, da baš obožavaju vas. Da, bar smo 2 puta godišnje u Japanu, to je nevjerovatno. Jeste. Ali to je, vidiš, interesantno, jer stvarno eto i preko tih društvenih mreža kada ja posmatram, znam, a eto interesantno je da možda dosta ljudi ne zna, mi stvarno dobijamo dosta postoji fanova srpske odbojke, pogotovo u Japanu, u Poljskoj takođe, u Brazilu, pa praktično na svim stranama sveta, i odbojkaše naše i odbojkašice, to je stvarno nevjerovatno. Ja mislim da nijedna reprezentacija generalno na svetu nije toliko omiljena kao naša. Da li je sad to moj utisak, evo ti znaš, pošto stalno igrate tamo i susrećete se sa njima, ali meni to tako deluje. Pa da, kada se krenulo od Rija 2004. godine, kada smo, da kažem, i u tom Riju nismo bile favoriti za osvajanje medalje, to mogu iskreno da kažem, mi smo prosto otišli tamo da igramo najbolje što možemo u tom trenutku i da damo sve od sebe da stignemo, pa dok ne stignemo nebitno. I onda smo u nekom trenutku mi pobedile tu Ameriku u polufinalu i pasirali su u finale. I ljudi su baš krenuli da nas vole, za nas je bukvalno sve tribine, cela dvorana je navijala u Brazilu za nas protiv Amerike. Zato što, eto, jedan outsider Srbija će pobediti Ameriku u tom polufinalu, gde su praktično izgubili utakmicu. Tako da, recimo, od tih olimpijskih igara da smo zaista dobili mnogo navijača širom sveta, da li je to Japan, to svi dobro znamo koliko vole generalno Srbiju, ne samo nas, pa i Kina, i Poljska, i Brazil, recimo, to su top 4 zemlje koje zaista obožavaju našu odbojku i našu ekipu, tako da, pre svega hvala im. Koliko je teško, ajde to ponekad pitam ako vas koji ste izuzetno popularni, to koliko je nekad teško da eto svakome izađeš u susret, da se slikaš, da daš autogram, jer znam otprilike i vi ste normalni svi ljudi i vama je nekad i teško i nije vam ni do čega, ali opet eto zarad tih stvarno ljudi koji dođu da vas gledaju i što kažu i plaćaju karte i vole vas i sve, opet što kaže dužni ste im po neki osmeh sad, kako ti to gledaš? Pa mislim da nijedno sportu ne bi trebalo to da bude teško, ni da mu bude bilo kakav problem, jer da li je u pitanju jedna slika ili jedan autogram, ta slika ili autogram će nekom detetu popraviti taj dan i nabaciti mu osmeh na lice, tako da to je nešto stvarno najmanje što možemo da uradimo, a da nekome zaista puno znači, tako da stvarno mi nikada nije bio problem da se slikam sa nekim ili da se potpišem ili šta god. I čak što više drago mi je zato što ima dosta zaista ljudi i dečice koje nam prilaze redovno i žele sve to. Tako da u principu to su sve, da kažem, neka stvarno dečica koja ste krenula da treniraju odbojku i prosto gledaju nas na TV-u i onda nas vide uživo i tako wow, može slika, može autogram, može naravno, tako da zaista ja, što se mene iskreno tiče, nikada neću imati nikakav problem što ti svega toga tiče. To i znamo, zato sam to i tebe pitao, jer to se vidi, ti si stvarno u tom smislu
Zaista, ne samo u tom smislu, nego si sportista za primer i na terenu i van terena. Hvala. A sad mi reci, evo, za poslednje pitanje, pošto evo sad su svi u kućama ovako i posebno za ovako ženski del populacije, jel te, reci mi šta si poslednje skuvala, imaš li neki interesantan recept? Iskreno ti kažem, nisam neki majstor u kuhinji, ali prosto ovaj karantin me naterao da krenem da učim da kuvam. Eto nekog novog talenta. Ne znam koliko se može nazvati talentom, ali stvarno se trudim i dajem sve od sebe, tako da malo verujem da ću dosta napredovati u kuhinji. Posljednje što sam skuvala je bilo, napravila sam neku pitu juče ujutru za doručak. To je, mislim, nije kuvanje, opet je pita, ali probala sam da pravim pasulj i pre par dana, tako da je to bilo skroz korektno i eto, potrudit ću se da naučim još dosta toga, imam Google, imam recepte i Šta ti je, šta najviše voliš tamo, da znamo da u Turskoj ima dosta tako tog nekog delikatesa u principu što i mi volimo da jedemo i prilično nam je ovako na neki način slična kuhinja, ali šta ti je to tu omiljeno? A opet na neki način se to i razlikuje, na primjer, ne znam, i njihov burek nije isti kao naš burek, ne znam, njihove baklave nisu iste kao... Šta se tebi najviše sviđa tamo? Reću ti da ja više od njihovog bureka. Generalno imamo sličnu kuhinju, samo što oni malo više začina stavljaju i u meso i sve ostalo, tako da mi je nekako naša kuhinja za nijansu bolja. Baklave jesu njihove bolje, ne mogu da lažem, ali hvala Bogu pa ja nešto ne volim preterano slatko, inače ne bi to izašlo dobro posle 6 godina ovde naopako, ali ovde mi je omiljeno, pa iskreno imaju tu neki menemen se zove za doručak, to je nešto slično našem satarašu, ali čini mi se dosta ukusnije, tako da recimo da mi je taj menemen, volim da izađem negde na doručak i da ga pojedem. Pa hvala evo što si nam dala nekoliko savjeta i u tom smislu. Znaš već i pratiš na našoj Instagram stranici koliko dosta prvenstveno dece nam šalje klipove u okviru naših raznih izazova koji sad evo najaktuelni su ovi što se tiče ostanka u kući. Sad ti si ih malo pregledala i čini mi se da si našla neki koji ti se posebno sviđa. Jesam. To je bilo isto kuće. Ono što radi Jefimina Preradov iz odbojkaškog kluba Libero iz Bačkog Gradišta je nešto, verovatno ja više ne bih igrala odbojku, pošto stvarno ne bih uspela da uradim i svaka je čast na tome. Da, pošto ja generalno ne bih smela da stanem u skate, verovatno bih se polomila u istoj sekundi, tako da ona je pobednica. Jefimina Preradov. Evo recimo, interesantno mi je baš što si nju izabrala, jer i taj njen klip i to što ti kažeš, to je zaista jedna zadivljujuća koordinacija. A znamo da je odbojka sport koordinacije. Da li u tvojim, evo recimo ti, da li vežbaš na neki način, da li uzimaš neke elemente iz drugih sportova, da li koristiš možda nešto iz košarke, fudbala i tako dalje, da bi vežbala neku tu možda sinhronizaciju pokreta, koordinaciju i tako? Pa, naravno uvijek se nađe neka vežba koju ti trener da, pa koja se generalno koristi u nekim drugim sportovima, ne baš neki klasični pokreti iz drugih sportova, ali imamo tih milion vežbica koje vjerojatno radi fudbaleri u nekom trenutku ili košarkaši, mislim, ali stvarno ima dosta tih vežbi pomoću kojih popravljaš svoju koordinaciju, jer koordinacija je tekako bitna u svakom sportu, ne samo odbojci. A da li bi ti, šta misliš, bila ovako u nekom freestylu uspešna? Ili da li uopšte pokušavaš možda to na treninzima u zezanju i tako? Pa znaš kako, možda bih i bilo dobro da se ne počinje sve. Svak mi je najveći problem. Generalno jedno sam probala da stanem na rolere kao mala i polomila sam se i od tada sam rekla više nikada, tako da mislim da sve to sa turkićima mi je malo pa dobro, da, kod vas profesionalaca je to uvek, da, taj strah od povrede, to je najgore. Ali dobro, postoji neke ovako bezazlene slop, to možda neko žongliranje ili nešto. Pa to mislim da bi bilo dobro. Nakon malo vežbanja da bi to bilo skroz korektno. Pa eto, možda te onda nekada budemo i videli u nekom interesantnom klipu.
Ne, moguće, možda i ovih dana, nikad se ne... Evo, to je sad popularno, evo, svi izbacuju klipove sa toalet papirom ili nekim drugim rekvizitima, tako imaš, što kažeš, dosta slobodnog vremena, tako da možda i od tebe da očekujemo neki interesantan klipić iz kuće. Sve je moguće. Da, ako vidite neki od videoklipova na mom Instagram profilu u narednim danima, nemojte se iznenaditi. Pratit ćemo pomno. Sve moguće. Sad, reci mi, pošto, jel tako, dodelili smo jedan odbojkaški dres koji ide u Lebane i u humanitarne svrhe. Sad reci mi koje tebi ovako pitanje od naših gledalaca bilo najzanimljivije, koje ćemo takođe nagraditi sa tvojim dresom? Pa ne znam koga je tačno postavio, to ćeš ti znati bolje, ali pitanje da imam priliku da igram u muškom timu, koga bih voljela da ispokiram. Recimo da mi je to bilo najzanimljivije pitanje danas. Jeste, to nam je poslala Milica sa Instagrama, mi ćemo je kontaktirati, tako da će ona dobiti tvoj dres. Eto, još jedan dres za Milicu. Znači, ili imamo i treću sreću neku, kad nam već tako dobro ide? Može, s meni će sve može. U svakom slučaju, evo, kao naši pratioci su navikli da ih mi tako često iznenađujemo sa raznim poklonima i mogu da kažem da ćemo to nastaviti da radimo u budućnosti, a evo i Milena Rašić je tu uvek spremna da što se kaže, da sponzoriše po neki poklon. Hvala ti još jednom na ovom divnom razgovoru i stvarno nam je bilo uživanje. Hvala puno tebi na to. Nadam se da ste vi uživali sa mnom, da mi je bilo lepo i da sam vam malo pomogla, skratila vreme danas. Ne da si nam samo skratila vreme, nego mislim da je zaista bio ovako i interesantan i poučan razgovor i da će mnogi moći mnogo da nauče. Tako da ćemo te zadržati kao stručnog konsultanta i u budući, što se kaže. Hvala ti puno. Hvala, ćao. Ćao.